I oni dođu, znaš što, kao aktivisti iz grada. I mi sa njima sarađujemo. I grad, i selo napreduje. I tu smo bili svi. Kad sve po tome, nekako jedan se oceli u grad, po jedan, drugi, treći. Ja tu se presicam, puno presicam posle toga. A bio sam taj, znaš šta, da se naprave bandereve. Napravili smo kao selo. Telefoni, sve moguće, sve, bilo je to živo mesto, živo selo. Ali uceli se, odoše svi za Knjaževac. Knjaževac postade kao Knjaževac. Jedan gradić, napredan gradić. Napredan. I tako sve to išlo, kako išlo. Mi u selu aktivni, radimo, stvaramo, ratno, sve to tako. Nema. Kad bilo pred kraj, kad odoše svi, onda odem i ja. Ne, nema ništa tu. Ja se bacim na poljoprivredu, jer vidim da nema vajda. Kad nema vajda, ja na poljoprivredu stvorim kuću, pa počnem se s blokovi da radim. Dva traktora zaradim ja. I šta mogu da ti kažem? Bilo je svega tu. Jedan je bio ovdje u tu partiju Dražićevsku. A nad mene je bio tu komšija, komunista. I kao komunista šibao napred, ovaj šibao tamo sa svoj Dražinci i uvate se oni u ovo, ovaj drži, znaš šta, drži u ovoj stran, ovaj komunista, komunisti dolaze u moju kuću, držimo se u tem, ali ja, siroče dete, bez oca, kroz rat, kad je bilo ono, odteran za Nemačku, jedinac, siroče, tako. I eto tako, to je rat, kao rat svaki. Ne bom. I oni se dva posvađaju. Ovaj što je bio, znaš šta, tu iz komšiluk, on je imao svoj, tamo šta ti ja znam, uvatiše mu babu, ubiše tu, znaš šta, prema groblje. A mi smo došli već tu partizani, ti komšije koji su bili. Ubiše ju, ovoga isto komšiju i Dražinci ubiše i njega, isto. I tako se to razišlo. Bilo kako bilo, to je vreme prošlo, nema tu vajde nikakva, ne pričamo mnogo šta. To je ni daleko. Je li bila škola u selu pre rata? Bila škola, bre. Kako da ne, bila škola. Ne, posle osmoletka je bila u gradu, a do četvrti razred to je bilo. I taj u četvrti razred, njegov brat, ode u partizani, povukoše i njegu niš u bubanj, te ga ubiše, zatvori se kuća, škola se zatvori, dom se zatvori, prodavnice se zatvoriše, ljudi se oceliše, sela sada će pusto, sad gotovo. Jao, ljudi, ljudi. Naučio sam među ljudi, naučio sam sa smušteriju. Nema nigde nikoj. Ovi moji u penziju, taj mladi on radi na svoj posao da zaradi život. I šta ćeš? Šta možda mi pomogne? Sad se narod ne može. Izvini što ti kažem. Rekao, kako ću da živim ja u 4 dolara? Vrlo je teško. Pa mi muka za grada, idem da među ljudi. Morao odem ja u grad. U kuću, tamo gde je kuća, gde sam uložio za kuću i tamo otidem. Sede, oto pred vrata, prodavnica tam, nasedali mladi ljudi. Nime koji poznava, nime koji više vidi. Nema više. Sede, ajde bre, ide popijem. A ne mogu,
pod lekovi sam da pijem. Ne mogu, neću. Ne ja, ne mora da bude to, neko je drugo, kako da ve. Ali nemam više oni moji ljudi koji su sve. To nema te moji ljudi. To sve je mladež. Ja o majku mu zemlju, pa nema si ga bolje nego sad da si otidem u ta dom. Pa sad kako je, tako je. Ja si dom, snaja dobro sprema, sin fatio dobro domaćinstvo, čuva stočicu, čuva sve moguće, to ono kažu što ne može da bude bolje. Sve mu je na ruke, ali nema s kim. Trebalo, kad sam se ja rodio, da je to rođeno još dve, tri deca, kao što pojedini rade. E to je dobro, gde ima deca, ljudi. A ono pojedno dete, onda za to vreme sve pojedno dete bilo. Selo bilo puno sa 100 domaćinstva, pa smo i bili priprti i za život. I sa život smo bili priprti. Sa sve. Ali kad pogledaš odmah posle rada, to kakve su stare kuće bile. Nova kuća, nova kuća. Moja nova kuća, dve nova kuća. Sve to je posle obnovljeno u ono Slobodanovo vreme. Ali se radilo i radilo. Ne znaš koliko se radilo, gledajte. Ali kad je pojedno dete, pusta kuća, pusta kuća, sve to je opustele kuće. Ne više nikoga. Nije dobro. Sad je vega, znaš šta, što propada, degle kakve kuće to propada. Sve to prazno. Lepota kuće, živjeti. Brda istina, ali ima si svoju i zemlju i sve to. Ali narod nema. Sve pojedno dete i narod nema. Narod bilo kroz školu i od školu otišli sad to velike glave. Domovi opusteli. Gotovo. I tako da. Propada škola. Jao, da napravi za starci ovde kaj. Kakvi starci, viš kako je to, ona je furuna napravljena za sva odelenja. Uvodi oni sve to, pregradena ta škola za starci. Lepota je bilo, koliko možda za jednu godinu, dve. Manuše, opustimo se, eno propada škola, propada dom. Dom kakav i kakav dom propada bre. Lepota do dom. Sve to, čim trep. Prokape, propada sve, nema tu više ništa. Propaduje i selo, propada i domovi. Pa život je takav bilo, sve i svašta. Samo eto tako kao mi ovdje, timočki deo, on je sad jako... Bore se sad, evo, nešto. Bore se, ali nije to i to. Pogledajte sad, kad uzneš od trgovište, od ovo brdo, sve to se opustelo. To je za nas, to je bilo prostinja, svaki puna osob, ko da ti kažem, ne, ništa. Koji ciglari, koji krpika, šta ti ja znam, sve to. Nema za nas, to je za nas, možda se računaš kao grad Knjaževac, tamo Šušter, tamo Pančar, tamo ti je što ono kažu, preparana i se. I krojači i sve to. Kad krojači su bili kam 50, šušteri su bili 30-50, koji onda sve ovo, pekari, sve moguće. Sad to sve nema. Hvala Bogu, što ono kažu, opet 90 godine, tako reći, ali butam evo. I vi okačili se dilo sad na mene. Čekam danas, sutra, pa šta će? Šta bi drugo da kažem? Nema, žete, nema da se borim i gotovo. 90 godine su pune. Da ima jedan da se, da kada se žalim, ono nema. Nema, sve pomrelo. Svi.